aquela merda. É boa chupa, qual que é o fone e você? Če boš mogli na mestu, ja. Ja, tako ti ne bo išlo notri. Ja. Tako ti ne bo notri višlo, ne? Aj si išlo na mestu, pa vidi kaj ima. Ja, te vroki motor. To je nekaj boš pumpa. Pod heru vroki motor, ja bel vrit. Kaj ovo vrok ti motor? Poviško. O ti vrok motor. Daj ti meni mobi da nazovem šefa. Čega, sad ti ga vrok. No, zovi ga jebo. Daj si mi jebote bro, čekaj. Da ja najdem taj broj. Evo. Kaj mu je pobude upavlja? Alo gospod, dobar den. Mi zovemo za ovaj tu, LC, Ferrari. Zovemo, čemu problem? Aha, aj čekajte gospod, da to zapiše, daj se problema. E, tu mi je papir. Dim je naprtnjoče. Tu mi je... Stavu ja to. Aj sad. Aha. Kisi blisoj. Aha. Dobro. Jebote, kaj to? Nemoj me zezat. I kaj... Aha. Dobro. Pas mate jebo. Do sutra bom to slagal, a? Vršu pičku mate. Štefek. Reci. Gadi je problem imamo. Reci. Znaš kaj je motiške? Ujde, nečaj. Boš pumpa cinciljator ga je fufna korta rižice od kompjutera. Evo mi... Evo mi smo nijedno snaga, daj ti prvo... Aj ti pravi. Bro, ja, kompjuter. Aj ti kompjuter, ja vam puš pumpu, more. Aj, ko se ovo, ča, da. Čekaj, ja vam to rešim. Nema, jako se. Rešeno, ja vam boš pumpa, a ti žica reši. Evo ti vrhu, mater. E, o! Kaj je to? Viška. Viška, aha, zato neće užgati veli od meni. Je. Daj ti jebeo, daj ti još kaj imaš. Ti vrhu, mater, kaj je o? Jo. Ja isto viška, čega vedemo sad. Daj Štefek, daj dosta, ej. Dosta si spukao žici, imamo čak i manjka, mislim. Idem ja pogledat dvoš pumpa, pa da ti pogledaj za ovog cinciratora ga tušio. Ujde. Ej, ali Štefek tu ne je nekaj nutri, kaj si pa sjebao, gle. Daj ti me ima ovo pomori. Jedno bro, kaj je nutri, sad ti go ja pomove. Nek ti motor jebal vrit. Oj jebote. Ča, ješ pod herom, ovo. Dobre, preveć prvi vriker. Dobre. Dobra, aj, pustaj. Evo problem. E, stari, druže. Štefek! Stari! Aj si lud. Bukel, jebo ti vrok, motor. Pa nije to vidno, pa se vrnika. Ljudi, ja se vidok, jem. Jebote, vrok, pa se u zon pogledaj, tefnu. Ovo je sve dobro. Pa nije, pa moram postupu pogledat. Jo sam pogledal, ve, tut, kroz ovu rupicu i sve je vredu. Nije vredu. Vjeroj bi vidio sam Porsche pumpa je pod rikvac. A on samo nju na mjesto i vrnuo ju gore. Zada vam pod kosinu, on samo nju vrnuo gore, more. More, a ju ne voditi von. Ne bi vodi von. Ne bi voditi von, ujde. Daj ti mene samo vrni puter. Ujde. Daj ju unutra spuknjam rikvac. Oba. Čekaj, šta je pek, pa daj. Scentriraj me znutri. Dobar. Bote mrok. Kako to ne ide neke. Šta je pek. Reci. Pumpa je nekak, do cvi kolo. O,
Ajde, bom jo, mič tebe. Čekaj. Tu nije za tebe, buš ga hitro sključni, bita, evo. Skljusi ih, buš. Ida, biži. Je pote, vrako, ovo ti... Sutimo mi ovo pokužel. Ova poš pumpa ne volja. Sutimo mi ovo pokužel, kad buš pumpu ide, ono vrlo ti bote. A poš pumpa nekaj ne volja. Sve buš ti vidio. Ne moraš ti meni povući, ja idem sam žu, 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 žu. Napred! Marš! Pa kaj tu pusti glavu konju jedan? Što ni? Pa čovjek bom razmontirao i njegov montažu kolo. Pusti bom ja uđiš od sam luter, bita jeba. Nemaš pojma kak ti to uđi. Gled, žite si mi spuklo, vama jebate vrak. Te jeba vrak. Žite si mi spuklo, daj ti to, daj ti. Čaj, što ni? Daj ova, sve pod boš pumpe, lej. Daj ti boš pumpu malo na mesti, no. Ja. Ba, dobra. Dobre, bih teba. A ko je tu? Ko je tu da boš pumpe? Boš pumpe mi da to. Nema pojma. Teško mi duđe. Kada sad kartera malo pojebam? Da kartera malo pojebi. Uda. A misli da... E, a misli da to bih od kartera. Uj, evo ti vrok motor blesavu, pizdu. Kaj mi nisi prije rekli, evo ti? Aj, zidi male von. Ti vok motor, me sol. Aj, do krec. Kaj si napravio? Evo ti vrok motor, še sol. Kaj mi nisi mom rekli, gledaj kaj to se i to. Smožor. Evo ti vrok motor, še sol. Gregaj se smo soli, bog ti modri, evo kad su me vrogi na gonjoli. Pa nisi vrogi u pičku, mater, i temu, i temu ti poslu. Ne pušti me, idem. Ma daj mi olju, kurac i svi u pičku, mater. Pa ja si normalan više, pa ja mater. Bog ti glavno gazdu zval, baljavi ti baljavi. Pa možeš ti ga popuj, kaj si rekao? I ovo vrsta bije mi suslo sve govno kaj imaš sebi. Ti izbija to govno iz glave i iz riti, daj mi je boti. Velijem me dok jem da idem iz pot, na me je boti. Idi iz pot dok to što nisam šehov. Jo, mamu ti šehov. I berci. Ne me tu. Ovo vrsta je jako dobro. Rej, nosi se isto, to si se delat, hajde. Ti ne plaća, dozno sam po doma jebati, vrok sreću. Ti vrok ti motor jebe, tu su nekakvi kobli. E, daj mi čekića. Daj mi čekića, bik ti motor jebe. Vrak sreću. No ti čekića. Ujde. Jebure. Dobar, evo ti ga možeš. Uj, ti vok motor, koji si za cvjetkole? Vrok motor. Bezdu jebal. Pa koji delaš? Čekaj, evo. To ti je viško dječi. Jebate, vrak. Evo, boš pumpu nisi složil, boš pumpu. E, samo boš pumpu složi. Daj boš pumpu rastepi ili daj složi, nemoj rastepat nije boš pumpu. Tu kaj škrip jebe, uk si motor jebe. Kaj si, kaj nemaš nje? Daj boš pumpu, si izvadil, ili složil? Da, ja si složil samo. Od čemu služi te boš pumpa, boš te evo. Jebate vrak, a ti si boš pumpu zvolio vun. Nema veze, to je dobro. Ako je, ajde boš pumpa, pičku nesem. Kojemu ne ide vun, biti motor jebate. Daj kak da vidim. Jo, pa ti si tu. Jebate, ti si kaj kartera sjeba, godom ti ti notar, neđe ne znam šorofi. Čeba, stani, evo, ja. Nega. Uuu, bih ti motor, evo. Pa ti si pol vosa šupom. Evo mene na drugoj struni, bih te, evo. A jebote, bro, čekaj. Evo se kaj još ostalo. Gdje fisnu. E, daj gdje fisnu. Jeba kaj još ga ispati. Ne, ja mislim da njeme nigde. Pa ti si pol demova šupom. Lije, bro, mu motor jeben, gledi. Gledi, tu još ima ovo lamilu. Lamelu? Lamelu, vidi. Jesame, daj. Aha, daj više ne bude, jel? Glas vas buh moram. Kog mi jebe mater, ja se bom mam pokupal. Dajmo mi na pijaču, komu je mater. Ujde, čekaj, vidite, jel? Daj mi joknicu. Čolim kaput, vruk ti motor, jel? Čolim kaput, daj stavi jel na glavu. E da, boš pumpu skreti, moramo skreti. Ej, boš pumpu samo rekli. Daj šip, jes da boš pumpu, treba iti viš, pa
Ali mali je neuter, ne? Je da i neuter, čekaj, imam. Ja tam si ga britnul, bok tebo, blisava. Ja, fajn, to je biti tam. Ti Da se vrni, čak ne bo vidio, da se je vidio, da je noter, samo sukti nutra, bude nekako. Ja, šom, ter. Samo nutra na sukti. Bog nam guš, bog nam guš da vidi. Treba od kvatera, oj. Treba od kvatera. Jevo li nam bude motor? Čekaj, evo, treba od kvatera, samo idu po redu kako je. Ujda. Šaj. Oho. Go. Ima mesta i za kvater i za bor put koji se je živio. Oči, to je peh. Mira se, mira se, daj. Ja? Ti u roku motor, evo. Doženje. Tu se ne daš ložit, ovo bih tebe. Eno ti. No taj bi jedan meni jedan, kaj bi me tu. E, to si ostavi tamo, to nam je dnevnica, nam je tu. Vrlo, ti motar, evo še bih nečiju, jedan mi ti gonimo prudan. Daj, idemo na pijaču, kome je mat. Ajmo, nem pijaču, kut je nema, idemo v lajf ili v jagur. V jagur idemo. Idemo v jagur. Aj ti buk. Mas se cuide o piso do mato, não dá pra pumpa desse jogo.